Pozdrav svima, evo nas na kraju ovog termina za polaznike škole glume. Justin Teatar Scenska škola, koja je trajala sad već od januara do maja u posebnim uslovima, to je u izolacionim uslovima. Nismo se socijalno izolovali, ali jesmo fizički. Na ovom času su sa nama bila još dva studenta ili đaka. Jedan je Dušan, koga sada vidite, i drugi je Kristina, koja će nam se priključiti malo kasnije. Radili smo ovog puta, ova godina je prošla sa radom ozbiljnih tema. Imali smo Molijera, imali smo Šekspira, imali smo Nušića, imali smo Carol Oates. Tako da su to neke stvari koje su već ulazak u lik i, da ne kažem, ozbiljno pozorište. Ali da bismo došli do tog ozbiljnog pozorišta, kretali smo uvijek sa malim zagrevanjem, onda smo prešli na malo pevanje, zagrevanje glasa, tehnike glasa, pevanje, zagrevanje pokretom, kroz neke imitacije, skečeve, ne toliko u ovoj sezoni, ali u svakom slučaju smo razmišljali o tome. I celu stvar ćemo da završimo zapravo sa likovima iz, da ne kažem, naše klasične literature. Ja predlažem Dušane da mi krenemo, a Kristina će nam se blagovremeno priključiti. Znači, krećemo od glave, izvoli. Zagrevanje. Dobro. Dobro. Hoćemo sa ceo krug. Znači, dole, strana. Tako. Lako sa glavom. I druga strana. Dobro. Sljedeće. Ok, ramena. Druga strana. Ajde, ja ću sad da kažem da imamo kičmu. Napred, nazad. Napred, nazad. Znači, dobro stavljanje kičme napred i nazad. To. Dušane? To je koordinacija i pokretljivost. Ruku, gornjeg dijela tela, druga strana. Dobro. Hajde sada, ajmo još malo onda da radimo. Znači, idemo podlakticama, krugove, prvo u jednu stranu. Znači, kako se to kaže, laktovi stoje fiksirani, a onda se nadlaktice, odnosno podlaktice, kreću u svojim krugovima, kružnicama, praveći kružnice. Dobro. Dušane? Druga strana. Dobro. Hoćemo onda, ajmo kukove. Jedna strana. I druga strana. Dobro. Dalje, koja je sljedeća vežbica? Prolazimo, znači, celo telo, to nam je ideja. Znači, kolena. Hoćemo i da ih otvorimo na jednu stranu, ono da budu kružnice kolenima. Tako, tako, i druga strana. Dobro, ajmo druga strana. I druga strana. Ovo je balans, što uopšte nije loše. Praktično, ok. Dobro, ovu drugu stranu nismo radili ravno. Ok, dobro, ajmo sada, ajmo do stopala, znači stopala, kruženje stopalom, jedna strana, druga strana. Isto balans. Super, i druga strana. Druga strana, super. Hoćemo sad celo telo? Možda. Kako, sad ćemo? Visoko. Gori, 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 bravo. I do. Padnemo. I gori, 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 gori. I padnemo. Gori, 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 gori. Maksimalno. I
Dobro, super. Ajmo se malo da istresimo celo telo. Sa sve glavom, to tako. Kao da se sve rasklimatalo. Ok, ajdemo sada. Znači, lice. Vilicu guramo na više. Suprotno. Jedna strana, druga strana. Jedna strana, druga strana. Dobre. Naduvamo obraze. Uvučemo obraze. Naduvamo. Uvučemo. Odlično. Sad ćemo skupimo celo lice u jednu tačku tipa nos. Onda ćemo da raširimo kao da je sunce. Ponovo nos, nos, nos. I sunce. I da istresemo mišiće tela. Zagrevanje nam je važno ne samo da bismo podmazali telo, već nam je važno da bismo opustili. Zapravo kada zategnemo mišić pa ga opustimo, onda je mnogo lakše. Onda, kako da vam kažem, onda imamo kontrolu nad njim. Znači, on nije zategnut, dobro, opušten je i onda može da se peva, govori i tako dalje. Dobro, idemo sada da zagrijemo glasnice. Aju je naša standardna vežbica i uradit ćemo prvo govorna jačina, znači običan govorna snaga, ne ni jako, ne ni tiho i u govornoj lagi, znači ne visoko i ne nisko. I držimo naravno dok ide. Ajo, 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 ajo. Dobro. Idemo sad sve to. Znači, govorna laga, ne ni tiho, ne ni glasno, onako govorno, pošto smo u kućama, pa da ne bi komšiluk mnogo uznemiravali. Znači, idemo govorna laga, ali visoko gore. Idemo isto govorna laga, ali jako duboko. Dobro, znači samo sa ovom promjenom glasa možemo već praviti različite uloge. Ako bismo uzeli gornja laga, srednja laga i donja laga i naravno tiho, glasno i tako dalje. Dobro, ajmo da probamo onaj r, što nije baš naš favorit, ali ajmo da opustimo i jezike. Znači, intonacija šeta i pokušavamo da dobijemo vibraciju slova r po celom telu, naročito pozadi. Dobro. Okay. Dobro, Dušane, pošto nam je ovo javni čas, ja ću sad polako da sednem i da, to je tako reći, sednem u publiku, ugasit ćemo svetlo u publici, i gledat ćemo to što si ti spremio. Znači, krećemo sada sa pesmom. Zagravam još uvek glas. Hajde. Uču melodiju.
Zaledi se Duna, utiša se Sava, zaledi se noćas, njena kosa plava, zapali se srce, vino ga ne gasi. Hoće posle tebe dušu da mi spasi. Možda je to ljubav, možda nešto gore, ne znaju to noći, a još manje zore, rekao bih ime, ali ga već znaju, nije težak put, kad si ti na kraju. Još me pratiš, gde god krenem, tu si, gde god kofer spustim. Ljubio bih i druge žene, ali nećeš da me pusti. Još me pratiš kao sena i kao da nema drugih žena. Samo tvoje stope pratim, svoju nadu da se tebi vrati. Možda je to ljubav, možda nešto gore, ne znaju to noći, a još manje zore, rekao bih ime, ali ga već znaju, nije težak put, kad si ti na kraju. Još me pratiš, gde god krenem, tu si, gde god kofer spusti. Ljubio bih i druge žene, ali nećeš da me pustiš. Još me pratiš kao sena i kao da nema drugih žena. Samo tvoje stope pratim, svoju nadu da se tebi vrati. Dobro, hvala. Lepo. Reci mi, ko je to pevao? To je, možda je to ljubav od Željko Joksimović. Dobro, voliš tu pesmu? Da, ovo malo, pa nisam bio, nažalost, zaljubljen, ili nisam, ali budi ovo, osjećanja to kao... Osjećanja, da, da, da. Budi lepo. Da traži nekoga da ne može da nađe. Lepa, lepa pesma i, i zbog toga si odabrao, tako, budi neka osjećanja koje su onako topla i tako da. Fin. Ovaj, mi smo spremali i ovu bojemsku rapsodiju, ali pošto nemamo sada Kristinu i pošto nismo vežbali u izolaciji, nismo mogli baš da se spojimo u tom nekom musical varijanti pevanja, tako da ćemo ostaviti bojemsku rapsodiju za neki drugi put. Dobro, onda predlažem da pređemo na imitaciju. To je jedna forma zagrevanja. Šta si spremio kao imitaciju? Spremio sam ovo. Spremio sam nešto što se desilo pre, u školu, što idem u posle jednog testa matematike. Dobro. I to, pa bio sam tad tu i bilo je malo smešno.
čak i ako nije bilo baš zabavno za ovo posao. Sad, recimo. Na švedsku. Mm-hmm. Ok, allihopa. Så, det gick väl bra för alla i matprovet. Ja, det gick väl bra för alla. Ja. Så, nu, jag vill bara fråga, gå igenom någonting mer snabbt. Så, ja. Ni minns väl sista frågan angående provet på sida 2. Så om ni minns, så vad skulle man lösa roten ur 5 i kvadrat del med roten ur 5? Som ni alla tycker att det låter lite komplicerat och svårt, men egentligen så är det inte lite så svårt som jag kommer gå igenom nu. Hej hörni! Ja, det där med provet var ganska svårt. Vad gör ni här? Vad är det här med som ni tar upp här? Ja, hej! Vad bra att vad bra att du klarar provet, men det vi går igenom nu är sista frågan på sida 2 av matprovet, som alla minns. Vänta. Så det där sista. Vänta, du. Så har du sida 2. Så har du att det där var sista frågan på sida 2. Ja, det är det jag sa. Varför undrar du? Men fanns det inte bara en sida på provet? Det fanns väl inte två sidor? Jo, det fanns två sidor. Vad menar du? Men det finns två sidor i matprovet. Det finns två sidor i matprovet. Jag gjorde bara en... nej, jag blev inte klar med provet. Okej, vad bra. Super. Okej, fint. Alltså det hände i din klass eller din skola med matteprov? Jag var då en del av publiken som satt där och... Och kollade det hela. Ja, vad roligt. Okej. Okay. Det var ganska hemskt för honom, men vi alla skrattade. Ja, men det är roligt. Fast jobbigt. Ok, dobro, sada ćemo preći na dva klasična komada, znači dva klasična izvođenja koje imamo. Prvo što si radio, to je bio Molière, je li tako, Tartif. To je jedan tekst, govoriš ga na srpskom, što je isto onako velika stvar. Kako ti se činio taj tekst? Moram da budem iskren, bilo teško da ga se setim i to... Da ga savladaš ono na pamet, jasno. Pa, sa srećom, bolje sam je naučio tog malo zadnje vreme, ali sam, nažalost, još malo nesiguran na delove teksta i reći. Ali, sa srećom... Biće bolje. Ajde da vidimo. Bogomoljac jesam, a ne manje čovjek. Kad gledam vaše božanstvo ne traži, srce se predaje i razlog ne traži. Znam da takav govor čudan biti može, ali najzad ja nisam anđao, moj Bože. Kad me krivite za ispovest moju, ljutite se prvo na privlačnost svoju. Božanska milošća što se okom gori, skršila je otpor srca što se bori, pobedila brzo post, molitve, suze, sve za vašu i sve moje težnje za vašu dražuze. Uzah moj pogled, svedoči se sve to.
a sad i sve glasom potvrđuje. Eto. Ako ti dobro ostane tegova gledati jad svoga nedostojnog groba, i ako se radi milosrđa suša, i utehe treba do mene da spušta, onda za vas imam odivo sliko, odanosti koju ne poznaju nikom. Vaša čast kraj mene zaštićena stoji, sa moje strane nema niče da se boji. Ti dvorani, čije žene ljubav leči, burni su na delu, a slabi na reči. U spesima svojim ti se vas zadiče, kod njih nije ljubav ako nema priče. Njihov brbljiv jezik što se svuda javlja, sramotu na oltar njenog srca stavlja. Mi smo ljudi čija strast, ma kako sjajna, sa knjonem stoji i ostaje tajna. Briga za naš ugled što se teško stvara, vorjanome biću za sve odgovara. Ona koja nama bude srca dala, ima slast bez straha, ljubav bez skandala. Hvala. Dobro, fino, fino. Dobro, tekst je tu uglavnom. Dosta smo se borili, dakle, da ga savladamo i to je sasvim, mislim, dobro je. E sad treba još malo da se steže u odnosima i tako dalje. Još malo se osjeća kako se sećaš teksta. Tako da ćemo možda nastaviti još malo da ga radimo, da ga dobijemo ono do perfektno. Tamo onda prođe ova izolacija i onda idemo na scenu da ga prikažemo. Super. Dobro. Sljedeći tekst je Hamlet. I to Šekspirov Hamlet, biti ili ne biti. Taj tekst nisi savladao skroz, koliko znam, uglavnom ga čitaš, ali to je taj najteži monolog i ono što nam je bilo važno ovdje da vidimo kako razmišljaš u odnosu na prostor, misao i muku koja te snašla. Eto. Be or not to be, that is the question. Whether 'tis nobler in the mind to suffer the strings and arrows of outrageous fortune, or to take arms against a sea of troubles, and by opposing end, to die, to sleep. No more, no more, and by sleep to say we end. The heartache end in thousand natural shocks, that flesh is heir to, tis a consummation, devoutly to be wished, to die, to sleep, chance to dream, aye, there, Sirrah, for in that sleep of death, what dreams may come, when we have shuffled off this mortal coil, must give us pause, there's the respect that makes calamity of so long life. Bravo. Dobro, Dušane, to bi bilo sve, jel tako, za ovaj put. Sad ćemo malo da vidimo. Nisam mogao da naučim više, ali... Neka, pa dobro, počeli smo. To je, mi smo ovaj tekst počeli da radimo možda pre mjesec dana, ne duže, jel tako? Da, pa pričali smo o tome već u početak, mada tada je bilo ovo na hrvatski, to onda bilo ali smo počeli da ga radimo pre par časa. Na engleskom smo možda pre mjesec dana počeli. Tako. Dobro, naravno to ima još da se radi, ali već se vidi neka misao, da malo ulaziš u prostor i tako dalje. Mislim, to je tekst koji je ono najviši nivo, kako da kažem,
I igrivosti, i tekstualnosti, i filozofije i razmišljanja, ono, baš egzistencijalna pitanja. Tako da ona nisu lagana na sceni, ali super za igru, fantastično, jer nude razna rešenja, razmišljanja i tako dalje. Dobro, Dušane, ništa, ja ću sada da ti se zahvalim za ovaj deo časa. Pa ćemo uskoro čuti i Kristinu sa njenim ovim komadima i mi ostajemo u kontaktu za dalje. A ostaje naravno ovi tekstovi koji smo imali. Čekaj, imamo još jedan tekst. Da, da, ovo, Marko Kraljević. Marko Kraljević, pa čekaj, ja vidim da mi nešto mi je mnogo kratko i mnogo brzo. Još Marko Kraljević je to onako za kraj. Čini mi smo isto da smo prošli put, kad smo imali problem, zaboravili to. Stvarno, zato ja vidim da ga nemam ovdje na spisku, reko šta je sad. Da, da. Ja sam mislila da smo preskočili radi vreme. Ali... Ne, ne, Marko Kraljević nam je obavezan deo. To nam je poezija koja je jako važna, pevanje i tako dalje. Može. Pa, onda ću da počnem. Vino pije Kraljević Marko sa Jevrosimom sa starom Jevrosimom majkom. A kad su se napojili vina, majka Marku stade besjediti. O sine, Kraljeviću Marko, ostavi se sinko četovanja, jer zlo dobre neće donijeti. A staro koji se dosadilo majci, peruči krvave haljine. Već ti uzmi ralo i volave, pak ti ori brda i dolin. Te si, sinko, sjenicu bijelicu, te pi hrani mene i sebe. To je Marko poslušao majku. On uzima ralo i volave, ali ne ore brda i doline, već ore careve drumove. Otud idu Turke ja... Janičari. Turci janičari, oni nose tri tovara blaga, pa govore Kraljeviću Marku. More Marko, ne ori drumova. More Turci, ne gazda oranja. More Marko, ne ori drumova. More Turci, ne gazda oranja. A kada se Marku dosadilo, diže Marko ralo i volve, te on pobi Turke janičari. Pak uzima tri tovara blaga, odnese ih svojoj staroj majci. E to sam ja tebe danas izorao. Dobar je, duhovit je, bravo. Dobro, Duše, vidimo se u sljedećem terminu. Radi tekstove, radi sve, spremaj, pripremaj i piši dosta i radi ove vežbice koje smo imali. I vidimo se onda, ja se nadam, bez izolacije na jesen. Ćao! Ćao!